Tema koja sve zanima, šta jesti u ovim vrelim danima i šta je bolji izbor, lubenica ili dinja? To pitamo specijalistu ishrane zdravih i bolesnih, profesorku doktorku Veroslavu Stanković. Dobrodošli naše novo jutro. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Lubenica ili dinja, ili je to lažna dilema? Pa nije lažna dilema. Dobro. Nije lažna dilema. Ja sam pre za dinju, iako je malo kaloričnija od lubenice. Lubenica ima negde oko 30 kilokalorija na 100 grama, 90% vode, odnosno na 100 grama 90 grama vode. Međutim, ostatak jeste šećer. I to prost šećer. Nema dovoljno dijetnih vlakana kao što ima dinja. Međutim, lubenica ima i jednu aminokiselinu i to možda gledaoci čak i ne znaju, citrulin, koje učestvuju u pretvaranju i stvaranju druge aminokiseline arginina koja stvara azotne okside. Da se našalimo, nije čudo što je dinja na meti svinja, je li tako? Dobro. Znaju i one šta valja. Znaju i one šta valja, da. Tako da lubenica posle nekih fizičkih napora i tekako dobro jer opušta mišiće i ima onaj likopen koji ima i paradajz, tako da ima i antikancerogeno dejstvo. Dinja? Lubenica. Lubenica, dobro. A mešavina, onako, dinja, lubenica... Pa možete malo više. Kao što neki pomešaju pečenje svinsko i jagnjeće, tako mi da mešamo lubenicu i dinju. Može, ali opet pre dinja. Dinja ima, jeste da ima 34 kilokalorije, ima nešto malo više šećer u odnosu na lubenicu, međutim ima dijetna vlakna, prva stvar. Drugo ima beta-karoten koji daje onu naranđastu boju. Kažu C vitamin. Ima dovoljnu količinu C vitamina. Da, to je beta-karoten koji se pretvara. I ima elektrolite koji su nam u letnjim mesecima i tekako potrebni. Znači ima i kalijum, ima i natrijum, magnezijum, kalcijum, sve ono što gubimo putem znoja, tako da na taj način možemo da nadoknadimo sve ovo što gubimo, a da unesemo još dodatne vitamine i minerale. Znači, dinja je neki melem za telo ili neki, što se kaže, poseban. Jeste. Da li je imao toku cele godine teško, reći? Nema je. Nema je i ne dobijamo, kao što, znači, može da se primeti po marketima šta od voća stiže. Znači, da se gaji i da uspeva u toku celog leta, bilo bi i u našim marketima. Tako da treba iskoristiti ovaj period da se unese u organizam jedna zdrava, možemo čak i da kažemo super namirnice. Da li ostalo voće može doći negde i povrće u konkurenciju dinje i lubenice? Možemo li porediti, na primjer, sada kruške, vidim, su aktuelne? Kruške su malo teže za organizam, slađe su, imaju veći glikemijski indeks, ali mogu da se unesu. One imaju vitamina K i imaju kalijum. Zašto meda samo ka kruškama gleda, je li tako? Zato što je slatka, zato što su slatke, naročito one viljemovke su slatke. I kod osoba koje imaju problem sa šećerom, nikako ne treba koristiti, odnosno treba ih izbaciti iz ishrane. Ali možemo da uporedimo sa paradajzom. Takođe, znači, ima niz i vitamina i minerala i kada se ohladi, odlična je namirnica za ishranu, a usput spada u biološki gledano u voće, mada ga koristimo za salatu. Dobro. Paradajz je voće, je li tako? Paradajz je voće, ali se koristi... A lubenica je povrće? Jeste. Da, eto, mi smo to znali, nauči smo i ovo. Važno je da znamo, ali kad pogledamo sada, tu su sada i jabuke uvek prisutne. One, koliko one mogu da nas rashlade i pomognu ovim danima? Jabuke, da, jabuke rastu na našoj teritoriji, tako da je to naša domaća voćka koju trebamo cele godine da upotrebljavamo. Rashlađena jabuka je odlična, isto je puna vode, puna je vitamina, minerala. Sad zavisi od toga gde je kupujemo, da li ćemo da je ljuštimo ili ćemo jesti sa... E, zavisi od prskanja, to teško možemo znati. Šljive. Šljive, vidim, isto su aktuelne u ovom trenutku. Ima ih već dosta. Jeste. E sad, opet govorimo o metabolizmu ugljenih hidrata. Ljudi koji imaju dijabetes, koji su skloni gojenju, treba voditi računa. Mogu da se uzimaju... uzeti u maloj količini do 200 grama, znači neće napraviti nikakvu štetu. E sad, opet se vraćam ljudi koji imaju problem sa glikoregulacijom, nikako ne bi trebali da unose ni grožđe, ni šljive.
Ni grožđe, ni šljive, vidi grožđe, već pristiže, šljiva ima. Dobro, dobro, kajsije su tu takođe. Kajsije, malo zelenije, isto imaju beta-karotena, isto su odlične za ovo doba godine, opet rashlađene. Znači, imaju minerali, one imaju i kalijuma, i natrijuma, magnezijuma, tako da može. Znači, u principu treba iskoristiti leto. Iskoristiti sve što sazreva u ovo doba godine i imati na trpezi, najčešće u sirovom stanju, to znači što se tiče povrća, salate, što se tiče voća, znači opet ne nešto prerađeno i na taj način u stvari pripremiti se za jesen i zimu. Da li možemo te namirnice nekako u zamrzivaču da sačuvamo za zimu i zimske mesece? Teško, ali tako? Ne možemo lubenicu baš? Može, lubenicu može neko slatko koje opet nije baš ni preporučljivo, ali i ostale namirnice u zamrzivaču, znači, gube svoju nutritivnu vrednost i posle, znači, zamrzavanje i odleđivanje gube se vitamini, gube se, znači, dolazi do oštećenja proteina kod onih namirnica koje imaju i na taj način, znači, gubimo nutritivnu vrednost. Držimo se mi šljive i jabuke sa naših prostora, tako? Upravo tako. Dobro. Naprimjer, sušeno voće, sušene šljive i tako dalje, da li one možda imaju više malo šećera? One imaju dosta šećera, međutim, u pojedinim stanjima, naročito kod obstipacije, sušene šljive su i tekako dobre sušene smokve, mogu da se uzimaju povremeno, ali opet treba voditi računa, to je po 1 do 2 komada i na taj način u stvari ćemo obezbediti čak i veću količinu mineralnih materija. Kod nas, evo, uspevaju sad i smokve. I smokve, i kivi. Neverovatno, evo, sve to možemo da imamo kao neku vrstu voćke u bašti i daje plodove. Da, jest, pa vreme je takvo, a inače to je voće koje može da uspeva. Treba veće temperature, međutim, mi smo došli do takvih vremenskih uslova da uspeva i ukoliko imamo baštu i ukoliko stvarno imamo to drveće, idealno je da iskoristimo jer znamo da nije prskano i znamo da je, ajde da kažemo, organsko. Da. Puno hvala što ste bili naša gošća. Hvala i vama. Eto, poštovani gledaoci, čuli smo ozbiljne savete kako i šta od, ajde kažemo, onoga što nam je dostupno, od voća koristiti. Idemo na